Ministarstvo kulture i informisanja i ove godine podržalo je realizaciju projekta Pirotskog muzeja. O kojim projektima se radi? Pitam direktora Sašu Jovanovića. Direktore, najpre dobro jutro, hvala na vremenu. Radi se o dva projekta iz oblasti arheologije. Tako je, Muzej podnošenja Pirot i ove godine konkurisao sa tri projekta, od toga su dva odobrena, oba su iz oblasti arheologije. Vrednost projekata, jedan je projekat vrednosti 500.000 dinara, drugi je 446, tako da, evo, skoro milion dinara i ove godine će Muzej podnošenja dobiti od strane Ministarstva kulture za realizaciju projekta. Naziv projekta moramo da pročitamo, znači to je izrada dokumentacije i obrada pokretnih nalaza sa iskopavanja iz 89. 90. godine jugozapadne kapi utvrđenja Turesa na Sarlahu u Pirotu. Mi stari se sećamo da je u tom periodu rađena zaobilaznica oko Pirota i tad su vršeni arheološki radovi, tako da oko te dokumentacije još ima posla. A drugi, izrada projekta za konzervatorske restauratorske radove i održivo korišćenje antičkog utvrđenja Turesa na Sarlahu u Pirotu. Znači, sa ova dva projekta mi bi završili sa dokumentacijom koja je preko potrebna za dalju realizaciju i sređivanje ovih mesta. I te kako, dakle, važan korak za uređenje ovog arheološkog lokaliteta. Koliko je značajno samo ova podrška ministarstva upravo za ovaj projekat, jer obiman je posao, koliko mi se Pa čini. jest, pa značajno u svakom slučaju, mi od 2012. godine, sem prošle godine, svake godine dobijamo bar jedan projekat. Znači, dobili smo iz oblasti arheologije par godina vezano za arheološke radove na Sarlahu u toj oblasti, tako da je u stvari ovo jedan po meni kontinuitet onoga što smo do sada radili, dokaz da ono što smo radili je dobro, da je to prepoznato i da nam je ministarstvo opet ukazalo poverenje da ćemo taj novac utrošiti na najbolji način, onako kako smo i zamislili, i ja se nadam da će tako biti i ove godine i da će saradnja sa ministarstvom biti nastavljena i nadalje. Ovaj lokalitet je po čemu specifičan? Šta je ono što ga čini ovako jedinstvenim i da kažemo, zapravo su projekti vezani za zaštitu kulturnog nasleđa kakav je ovaj Pa lokalitet? oko tih baš detalja morate više sa našim arheologom, ali ono što ja znam i što je njegova ideja da se tu jednog dana napravi arheopark, da se to poveže sa tvrđavom. Tvrđava Kale je prošle godine rekonstruisana, ja mislim da će ove godine da se nastave neki sitni radovi. Jednostavno, ta lokacija na Sarlahu je nešto što je za arheologe najinteresantnije u ovom delu i sama tvrđava je i taj deo, tu su i ova crkva iz 3. veka, tako da se nadam da ćemo prvo sa ovom dokumentacijom, a kasnije sa radovima, da napravimo još jedno mesto u Pirotu po kome će Pirot biti prepoznatljiv. Da. Pomenuli ste sada tvrđavu Kale, nema gotovo turiste koji dođe da ne obiđe Muzej Ponišavlja, ali i Pirotsku tvrđavu. Koliko ste zadovoljni, odnosno jeste li zadovoljni posetom za sada? Imate li tu neku okvirnu evidenciju s obzirom na to da se ne naplaćuje ulaz u tvrđavu? Pa okvirna evidencija ima, zavisi naravno od vremena. Na ovako lošem vremenu i slabije poseta, najjača poseta je tokom vikenda, naročito subota i nedelja, i tada je po izveštaju ljudi koji su gore i preko 1.000 ljudi poseti, naravno 90 i više posto su ljudi sa strane, pre svega iz susedne Bugarske i iz okolnih mesta, putnici, namirnici, što bi se reklo, tako da smo za sada, što se posete tiče, zadovoljni. Rekli ste da se ne naplaćuje ulaz. Još jedan apel da svi oni koji posete tvrđavu poštuju pravila prilikom posete tvrđave, kako se ne bi nešto desilo, ali za sada je, kažem, sve u redu i što se tiče posetioca i održavanja. I ono što je isto po meni dosta važno, tvrđava je u onom stanju kom je ostavljena i novembra, znači nikakvih oštećenja. Tako da se nadam da će ti sad preko ovog leta biti hit na proputovanju za Bugarsku, za Grčku, i da će
odvojiti neki sat vremena da svrate do Pirota i da posete tvrđavu. I bezbednost na prvo mesto, eto i sami Tako. Ste rekli, govorili smo na početku ovog razgovora o projektima što se tiče zaštite kulturnog nasleđa, realizujete i druge projekte i sada kada govorimo ovde o infrastrukturi, konkretno o prostorijama koje su neophodne, pre svega za bolji rad i za zaposlene u muzeju, dokle se stiglo sa time, govorilo se o uređenju još nekoliko kancelarija? Tako, 23. aprila od strane gradske uprave Pirot je raspisa tender za javnu nabavku, odnosno za izvođenje radova na dogradnji i izgradnji kancelarije u dvorištu muzeja. Vrednost tog projekta je 7,5 miliona i to je, da kažem, prva faza te izgradnje, pošto nisu sredstva u celosti obezbeđene. Ja se nadam da će sledeće godine se iz ove kancelarije i susedne, da ćemo da se preselimo u nove kancelarije, da ovo bude deo stalne postavke u muzeju i da ono što je već 20. godina čeka na izgradnju, ove godine će konačno, trebalo bi samo da bude sve u redu sa javnom nabavkom, da se krene i da sledeće godine se i preselimo u te nove prostorije. Da. Ono što se svakako uklapa sada u ovaj ambijent gde smo mi jesu i korice nove knjige u izdanju Muzeja Poniševlja, knjiga Saške Velkove, Šara bez kraja, Pirotski ćilim i nastavlja se izdavačka delatnost vaša ustanova. Pa evo, ove godine ćemo minimum dva izdanja, jedno je već izašlo, odnosno ceo tiraž će tamo sledeće nedelje, ovo je samo par primjera kada se vidi da li je sve u redu. I na jesen očekujemo još jedno izdanje od strane autora Mile Panajotović, vezano je za Pirotske gradske kafane između dva svetska rata. Ova knjiga o ćilimu je, da kažem, druga vezana za ovu temu zadnjih par godina. Prva je bila od strane autorke Radmile Latković, sada je Saška Velkova, ona nažalost više nije u muzeju, ali ne radi u muzeju, ali evo, ovo je za kraj ostavila i uspomenu za muzej i za grad, jedno veoma interesantno izdanje, kvalitetna izrada štampa, tako da ja o knjizi ne bi više neka sada bude, pa kad nekom prilikom ona bude u Pirotu, nadam se da ćete vi iskoristiti priliku da je pozovete i da ona kao autor kaže o samoj knjizi nešto više. Svakako da hoćemo, hvala direktore mnogo na ovim informacijama. Hvala i vama. Dakle, čuli ste nova knjiga u izdanju Muzeja Ponišavlja, između ostalog, sa Saškom ćemo razgovarati narednih dana, kao i sa arheologom Predragom Pejićem, i ono što je tradicija Pirotskog muzeja, što će biti ove godine, jeste obeležavanje noći muzeja, takođe više o tome narednih dana sa kustosom Tatjanom Karanović. Toliko ovog jutra iz Muzeja Ponišavlja, a ima mnogo povoda da ponovo dođemo u ovu ustanovu kulture i narednih dana.